Pa da ga puštamo, pa sigurno. Kažite mi šta je ovo? Pa vrtić. Vrtić? Namenjeno da bude vrtić. I? A sad može da bude starački dom. Starački dom? Aha. Ko to kaže? Pa ja kažem. Aha, vi da spremamo... Pa još nisam u penziju, ali... Aha. Ali nema dece sad toliko da može vrtić da se... Je li ovo snaja ili čerka? Ne, to je sestra. Sestra? Dođite, sestra, vam. Čekajte, a što neće, šta se događa, što nema dece? Pa ima li dece? Ima dece, ali većinom si roditelji upisuju pa idu u Pirot. A mogu i ovde, ako se ovo otvorim, možda za častu da pređu. Pa dobro, ali neki kažu drugi je problem, neki kažu neće roditelji da ih vode vama. Eto, ne znam. Ja sam baka koja, moja deca žive u Pirot, nisu ovde. Tamo žive? Evo, oni žive u Pirot. A šta kažu druge bake i majke? To ne znam, to ćete njih pitati, mlade žene.